Decenijama unazad veliki broj Srba tradicionalno odlaze na Crnogorsko primorje u potrazi za odmorom i uživanjem u čarima Jadranskog mora. Međutim, neretko se desi da se neko od njih poželi na uslugu ugostitelja, a i to da se i oni sami poželi na gosti Srbije zbog zmije u džepu. U svakoj sezoni već godinama pojam paradajz turizam tema je rasprava na društvenim mrežama. Sa jedne strane, turisti koji se žale na visoke cene hrane, pića, smeštaje i plažnih mobilijara, a sa druge ugostitelji koji su nezadovoljni količinom novca kojim turisti iz Srbije ostavljaju. Pa ipak prvo izjava jednog ugostitelja Crne Gore o pašteta turistima iz Srbije, te ispovest muškarca iz Srbije koji je imao neprijatno iskustvo u jednom kafiću, govore da su stvari na ovoj relaciji otišle malo predaleko. Naime, tema je bila novčanik naših turista, a odgovor ugostitelja je u najmanju ruku šokantan. Nikad nismo imali ovako sirote goste Srbije. To nisu paradajz, nego pašteta turisti. Oni nemaju ni za povrće paradajz, za njih luksuz. Na sve se žale i sve im je skupo. Užas. Pričali su nedavno za medije ugostitelji sa Crnogorskog primorja. Na ovaj stav nadovezalo se i neprijatno iskustvo VG23 koji je tokom boravka na slovenskoj plaži seo da popije kafu u jednom od restorana. Stigao sam na plažu oko 5 sati popodne, trebalo je da sačekam devojku da dođe pa da sednem u restoran nešto da naručamo. Za to vreme sam seo u kafić da popijem kafu i piće da se osveži malo jer je bilo pretoplo. Zauzimam jedan sto napolju i prilazi mi konobar, poručujem kafu i ceđinu naranđu, priča on dodajući. Međutim, samo što sam to izustio, konobar me sasekao rečenicom rekavši mi da ne mogu sam da sedim za stolom i pijem kafu i piće, već da ako želim da ostanem tu, moram da poručim i hranu, rekao je on za kurir. Takav način ophođenja, kako je rekao, razbesneo ga je i šokirao. Istog trenutka sam ustao sa stolice i otišao. Ne mogu da verujem da se onako ophode prema gostima. Sačekao sam devojku i otišli smo u drugi restoran da ručam. Nisam hteo opet ulazim tamo zbog bezobrazluka konobara koji mi je na drzak način saopštio da ne mogu da budem za stolom i da samo pijem piće. Ovo mi se još nije desilo. Svakako bih tu bio 15 minuta najviše. Izvinjavam se što sam hteo da platim i što bih zauzeo mesto dok popijem kafu, rekao je on na kraju razgovora za kurir.